ono što ljudi ne znaju da mi imamo, da je karate klub živi punom parom, da imamo 20-30 devojčica. Mi smo počeli projekat, to je Miroslav Đorđević, trener u klubu, je počela projekat sa, kako se zove, ženski institutom iz Beograda, zajedno sa ritmičkom gimnastikom. To su dva projekta, to je besplatno vežbanje u karate klubu. Mislim da je to odličan projekat i da kažem da smo jedan od klubova, ima ih još, gde možete potpuno besplatno trenirati karate tokom cele godine. Tu sad i ritmička gimnastika, znam da je ŽRK, da znam da je ženski košarkaški klub, i to je dobra stvar.